E, pa dobro, mi malo sumiramo fotografiju, odnosno pogled iza Jovane, šta je to, odnosno koji je to deo Beograda koji se nalazi iza nje. I snašli smo se da je, u stvari nismo se mi snašli, Damir Okanović, naš sledeći gost, je u stvari lepo prepoznao da je u pitanju Njegoševa ulica. Dakle, ovo je u stvari izlaz na kružni tok na Slavi iz Beogradske ulice. Jeste, da. Evo, vidi se Njegoševa, tu Beogradska, Kralja Milutina i vidi se čak i osnovna škola Vladislav Ribnikar, tu u ćošku. Jel vidiš, Jovana, šta je poznavanje grada? Mislim, ja verujem da je poznavanje saobraćaja, pravila saobraćaja, kretanja po gradu i poznavanja grada u stvari jedna ista lekcija ili barem jedan isti udžbenik, ako ne, jedan isti predmet u stvari kada je u pitanju Beograd grada i neki drugi veći gradovi po Srbiji, jel tako? I pored toga potrebno je poznavati i same Beograđane, odnosno kako se ljudi... Navike. Kakve su navike, tako je. Damir Okanović sa nama ovoga jutra, dobro jutro. Hvala što ste poranili, hladno je, znam. Hvala što ste me pozvali. Zvaćemo vas uvek ako ćete da se odazovete kao danas. Verujem da je napolju, s obzirom da je padao sneg, negde pada i kiša, vremenske prilike su danas zimske. Verujem da je na ulicama vrlo zaoprez. Da, evo, zabelalo se praktično skoro u celoj Srbiji. Dakle, skrećem pažnju vozačima. Površine koje se inače kreću pešaci, trotoari, pešačke staze, druge pogodne površine će biti, odnosno već su pod snegom. Prvo se čiste kolovozi po pravilu, komunalci tek onda kasnije čiste ove pešačke površine. Zbog toga, dakle, vozači, obratite pažnju na pešake koji se sada kreću kolovozom, mnogo više nego inače, i imajte u vidu ograničenje brzine od 50 km na čas u naselju. Dakle, ako slučajno, daleko bilo, udarite pešaka pri brzini od 50 km na čas, on ima šanse da preživi, dobre šanse. Ali ako ga udarite 60 km na čas, šanse za njegovo preživljavanje su drastično smanjenje. Ako ga udarite sa većim brzinama, recimo 80 km na čas, šanse da pešak preživi su svega 1%. Pri tom ne pričamo o deci, ne pričamo o starijim licima, gde je mnogo manja verovatnoće preživljavanja. Pričamo o jednom ozbiljnom čoveku u najboljoj snazi, recimo. Tako je. Sa druge strane, molim pešake, ako su već prinuđeni da izađu da se kreću kolovozom, da budu veoma pažljivi i da ne zaborave na pravilo da se ide levom stranom kolovoza. Zašto? Da oni mogu da vide vozilo koje nalazi u susret i u slučaju potrebe da mogu da se sklone, izmaknu i izbjegnu saobraćajnu nezgodu sa vozilom. U stvari da i jedni i drugi koordiniramo u situaciji koja je neadekvatna za ponašanje jednih ili drugih. Upravo tako, a pre svega, dakle, molba, apel, kako god, komunalnim službama, dakle, potrudite se što pre očistite pešačke površine, nemojte da dozvolite da pešaci uopšte imaju razloga da izlaze na kolovozu. Ja ne mogu da kažem, poslednjih nekoliko meseci zaista nismo imali nekih problema sa snegom. Zima nam nije bila baš neka zimska, ali ono što jeste najveći problem u ovakvim vremenskim uslovima kada u jednom delu Srbije pada kiša, u drugom delu je sunce, u trećem eto i snega, negde je magla, u zavisnosti od pritiska ta magla šeta, to su u stvari vremenski uslovi koji su vrlo relativni, u zavisnosti od toga gde krenete može da se promeni iz sata u sat situacija. Mislim da je oprez nešto što nam je pre svega svima potrebno i savjesno ponašanje. Ne ulaziti u automobil u alkoholisanom stanju, vezivati pojas, dovoljno osiguravati decu na zadnjim sedištima, imam malo stariju decu koja već sede na prednjim sedištima, uputiti u ponašanje u kolima bez obzira na vremenske prilike. Apsolutno, dakle moramo da shvatimo da u saobraćaju nikada nismo sami. Kako god da se mi ponašamo, veliko je pitanje kako se ponaša onaj drugi. Dakle, vi možete biti najpažljiviji vozač na svetu i reći zbog toga, ali nema potrebe da ja vezujem posao ili da vezujem svoju decu jer sam ja najpažljiv vozač na svetu. Da, ali šta je sa onim koji ti dolazi u susret? Da li je on pažljiv? Šta je sa onim koji ti dolazi iz sporedne ulice? Da li on možda slučajno gleda neku poruku na Facebooku ili na Instagramu? Da li možda onaj koji dolazi u susret je možda spavao noće svega 2 sata zato što mu je bolesno dete, pa može da mu se desi da zaspi da pređe na tvoju stranu? Dakle, 101 razlog, 101 situacija može da se dogodi za koju vi uopšte niste krivi, a koju ne možete da izbjegnete. Gledajte, jako je ružan, neprijatan, grozan osjećaj kada shvatite da će vam se dogoditi saobraćajna nezgoda, a da vi ne možete da uradite ništa. E sad, samo je pitanje da ste vi pre toga vezali pojas, da ste vezali vaše dete, da ste preduzeli sve mere ili niste. Ukoliko niste, nemate vremena da to uradite,
Zato bolje to radite sad odmah. Dakle, molim vas, evo i ovoga jutra, ako vam nije običaj, ako do sada niste vezivali pojas, ako niste vezivali vaše dete, ako nemate običaj da se vežete na zadnjem sedištu, molim vas, počnite to da radite od danas, jer možda će baš danas da se dogodi neka situacija da vam taj pojas sačuva život ili vašem detetu. Da ih podsjetimo kolike su kazne za nevezivanje pojasa, a kolike su kazne za, za voženje dece van sedišta za adekvatan uzrast. Pa kazne su strašne. I kazne, imate dva zakona generalno, imate zakone fizike, imate zakon o bezbednosti saobraćaja. Dakle, imate ove ljudske, imate ove druge, dakle, zakone prirode i zakone fizike. Ove ljudske zakone možda i možete izbeći. Dakle, kad vam policajac izda prekršajni nalog gde je kazna 5000, možda to i možete da izbegnete. Ali kada neko drugo pravilo, recimo neki Njutnov zakon deluje, onda tu izbegavanja nema. Ajmo ovako, sedite na zadnjem sedištu, niste vezali pojas, smatrate da je to budalaština i da to služi samo da država puni budžet. Ispred vas se nalazi neko vaš voljen, recimo vaš otac. I krećete se brzinom od 60 km na čas, koja je onako, svi će reći, nije to neka velika brzina. Relativno prilagođena za neke uslove. Za put van naselja dozvoljena, čak ono sasvim korektna brzina. I sa sporednog puta izlazi neki kamion gdje vozač nije stao na znak stop, već je izašao na kolovoz ispred vas iz nekog razloga. I vi sa svih 60 km čas udarate u kamion. Vaš otac koji je vezan na prednjem sedištu, njega zadrži pojas, a vi pozadi koji ste nevezani, nastavljate da se krećete ka vašem ocu brzinom od 60 km na čas. I svojom težinom koja nije težina od recimo 75 kg koju inače imate, nego tonu i po, pošto pri 60 km na čas naša težina ide puta 20, tako je, znači puta 20, znači vi težinom od 1,5 tone udarate u vašeg oca. Posljedice su, usmrtit ćete ga, vjerovatno ćete poginuti vi. Da ste bili vezani, da niste imali taj stav šta će meni pojas, koji još vezuje pojas pozadi, najvjerovatnije bi preživeo i vaš otac i vi, i to samo sa lakšim povredama. Dakle, izašli biste, malo bi vas tezalo ovdje od pojasa, rekli biste, uf, čoveče, ali gledaš ti gdje voziš taj kamion. Dakle, molim vas, nemojte da vam pada na pamet. Imali biste priliku da raspravljate na tu temu. Svakako, dakle, molim vas, imajte u vidu, dakle, kazne za nevezan pojas su ogromne, drastične, strašne. I mnogo ljudi godišnje izgubimo samo zbog toga što nisu hteli da vežu pojas. I nemojte da ste u zabludi da je pojas potreban samo na prednjem sedištu, a da je pozadi sasvim nepotreban. Idite u bilo koju drugu državu, skočite. Mi često volimo da se pozivamo na Nemačku, pa onda pričamo kako je to država gde nema ograničenja. Hajde da budemo ko Nemci. Hajde. Na prednjem sedištu Nemci vezuju 95% pojas, na zadnjem 90%. A kod nas ni na prednjem nije 90%. Pritom u Nemačkoj je od 84. godine obavezno vezivanje na zadnjem sedištu. Dakle, oni imaju jednu tradiciju, imaju jednu kulturu vezivanja pojasa i na zadnjem sedištu. Kod nas je to i dalje, kada vidite da se neko vezuje pozadi, znate odmah, odnosno pretpostavite da je stranac i najčešće mu se ljudi onako smeju ili mu se čude ili ne shvataju što on to radi. Najlepši izum u kolima jeste ono zvono koje zvoni ako ne vežete pojas. I najbolje bi bilo da to zvono ne može nikad da se isključi. To je to temer iritantno. Da ako ni zbog čega drugog vežete pojas, samo da ne zvoni. Pa da, leto, neki koji ne shvataju značaj pojasa nađu način kako i to da zaobiđu. A inače, jedan od sistemskih problema jeste što vi možete sasvim legalno u prodaji, čak i na nekim renomiranim benzinskim stanicama, da kupite one štipaljke. Pa imate štipaljke koje su jako opasne i imate one umetke koje kliknete u pojas i onda pojas ne pišti. A hvala što ste pomenuli štipaljke. Dakle, neki smatraju da je sasvim u redu da tako prebace pojas preko sebe i onda malo zategnu, stave štipaljkicu. I na taj način kažu pa da ga ne steža i da izbjegne kaznu, vidjet će policajac da on ima pojas. Gledajte ovako. Postoje sistemi i sve su češći u serijskoj proizvodnji automobila koji prepoznaju situaciju kada predstoji sudar. Recimo, kada naglo skinete nogu sa pedale gasa i prebacite na kočnicu, automobil pretpostavlja da sledi sudar i zategne vas pojas u sedište. Onda kad dođe do sudara,
polako popušta taj pojas da bi vas prihvatio vazdušni jastuk. Jer je jako važno da neposredno pre sudara budete što čvršće pritisnuti u sedište. Sad šta se dešava? Vi uradite kontra stvar. Uzmete malo labavite pojas, postavite štipaljkicu. I onda u slučaju čelnog sudara vas pojas ne kreće odmah da zadržava, nego vi već dobijete ubrzanje, znači postignete određenu brzinu i onda vas pojas sačeka kada ste već nekoj brzini. Šta to znači? Pa to znači da će vas pojas povrediti. A to znači da u stvari i onda vazdušni jastuk može da povredi u momentu kada vi onako ukoliko slobodnim padom... Ukoliko niste vezani, da. Da, da. Da, vidim da jako dobro baratate materijom. Vazdušni jastuk je projektovan da radi isključivo u sadejstvu sa pojasom. Dakle, da vas pojas primarno zadrži, da vas onda polako popušta i pušta vas na vazdušni jastuk. Sve se to dešava u milisekundama. Ukoliko pojasa nema, vazdušni jastuk se ispaljuje tako da otprilike onaj čelni deo jastuka ide prema vašem licu brzinom od 320 do 350 km na čas. To je jako velika silina. Ukoliko vi niste vezani, dakle, vidite velikom brzinom ka jastuku, jastuk ide velikom brzinom ka vama i to može dovesti do smrti ili do teških povreda. Dakle, umjesto da vas zaštiti, da vam pomogne, vazdušni jastuk može da vas ubije ili da vas teško povredi. Koliko je vazdušni jastuk sam po sebi opasan, možda najbolje govori činjenica da recimo vatrogasci kada imaju intervenciju u saobraćaju, obavezno moraju da preduzmu mere, ajde kažem, blokade vazdušnog jastuka, jer se dešavalo da su vatrogasci ginuli. Dakle, ne dođe do ispaljivanja vazdušnog jastuka u trenutku sudara. Vatrogasac koji dođe da vadi povređene... On se u stvari uključi u momentu kad je vatrogasac između žrtve i jastuka. U zoni ispaljivanja, dođe do naknadnog ispaljivanja i dešavalo se da su vatrogasci ginuli. Znači, vazdušni jastuk je jako dobra i korisna stvar, ali kad se koristi... U skladu sa svim ostalim zaštitnim sredstvima. Odnosno sa pojasom, tako je. Damire, hvala vam za ovo jutro što ste se probudili, što ste došli da u ovim vremenskim prilikama koje su baš nestabilne prethodnih nekoliko meseci pojasnite i detalje neke na koje često zaboravimo. Hvala što ste bili naš gost. Jovana, hvala što jedan put na pozivu. Dajte neke druge teme, vedrije, ne da zaboravimo ove o kojima smo počeli, nego da razmišljamo pozitivno u današnjem danu, ipak je praznik. Upravo tako.